ulozi moderatora i ovo je prvo večer gde učestvuju i kritičari koji, kojima nije posao da pišu i da rade u medijima. Ovo su, kao što pretpostavljam da većina publike zna, književni kritičari i koji već veoma dugo delaju u našoj, na našoj književnoj sceni. Veoma predugo. Nekom je predugo, nekom nije. U svakom slučaju imaju ogromno iskustvo što se tiče pisanja književne kritike, između ostalog i u medijima, dakle u dnevnoj štampi, u nedeljnoj štampi, govorenju te iste književne kritike za televiziju, za radio, i u tom smislu meni je stvarno veliko zadovoljstvo da smo uspeli ovako večeras da okupimo ljude koji su godinama možda bili zaista vodeći književni kritičari u svim našim medijima. Kao što je dobro poznato, verujem da to svi znate, većina njih su i profesori na fakultetima, osim Vasa Pavkovića koji je u institutu, tako Vaso, što je takođe jedno dostojanstveno i lepo mesto za ljude koji se bave književnošću. Dakle, evo krenut ću polako da predstavim. Bojan Stojanović Pantović sedi pored mene, profesor na Univerzitetu u Novom Sadu i književna kritičarka. Vasa Pavković, književni kritičar i čovjek koji je bio mnogo godina i urednik i mnogih časopisa u izdavačkim kućama, zaposlen u institutu za srpski jezik. Pored njega Slobodan Vladušić, takođe zaposlen kao, ne znam sad tačno da li docent ili je li tako, to je docent na Univerzitetu u Novom Sadu. Takođe književni kritičar, ali i pisac. Mihajlo Pantić, igram slučaja s moje desne strane, ostaje poslednji za predstavljanje, ali nikako nije poslednji u ovom izboru. Pisac, književni kritičar, profesor na Beogradskom univerzitetu. Bilo je tu i drugih zanimanja, ali ovaj rok gitarista, ponosni otac. E, to mi je drago. Tema večerašnjeg okupljanja je ne samo ono što smo rekli književna kritika u medijima, već i malo užu smo temu postavili, diskurs književne kritike u medijima. Onako kako sam ja razumela ovu temu, a moji sagovornici će me možda još dodatno nadograđivati i ispravljati, to je, čini mi se, jedno pitanje koje treba svi sebi da postavimo, da li književna kritika se isto piše za dnevne novine, za književni časopis, za da li se isto govori na televiziji ili na radiju, da li ima isti diskurs, da li se koristi istim jezikom, istim teorijskim aparatom ili ne. Mislim da tu postoje možda neke dileme, neka neusaglašena razmišljanja i da ne postoji neki opšti koncenzus, rekla bih, već se svako prema ovom pitanju odnosi onako kako sam lično misli da treba, prilagođava se i minutaži ili broj karaktera, broj šlajfni i tako dalje koji su mu dati u medijima. Ono što smo svi primetili to je da je taj broj karaktera, broj šlajfni ili minuta koliko se može govoriti kritika ili pisati kritika za medije, čini mi se sve manje i manje, da sve manje ima prostora za književnu kritiku i to je ono bolno pitanje koje nas sasvim sigurno sve muči. A evo ja bih počela ovaj razgovor, da ne dužim više, tim osnovnim pitanjem da li je diskurs književne kritike za sve navedene medije isti ili ne. Evo ja sad da ne prozivam, ne znam da li neko od mojih sagovornika bi hteo da
prvi započne ovu diskusiju. Evo, ja ću Mihajlo onda prozvati kao čovjeka koga ja ne, sigurno preko 20 godina poznajem i viđam pre svega i u svojim emisijama, kao i druge saradnike, doduše, ali možda Mihajlo najviše. Pa šta da vam kažem, prvo ja u publici srećan sam prvo što ima toliko ljudi koji su došli da malo porazgovaramo o pitanju ovog jednog, mogu slobodno reći, je snafa. Koji prolazio kroz sve te decenije u kojima sam ja pisao, kroz najrazličitije moguće faze i naravno bio je onakav kakva je bila i sama naša književnost. Ja, dakle, verujem da je kritika tačno onakav kakva je literatura, da tu funkcioniše princip spojenih sudova i da naprosto kritika i književnost postoji u jednoj vrsti žive korelacije, bez obzira na prigovore koje svakodnevno dobijamo. Ja mislim da je jedno od sudbinskih i karakternih crta kritike da trpi neprestane prigovore. Za sve ove godine sam se naslušao najrazličitijih mogućih prigovora, ali me to nikada nije ometalo da pre sve da budem strastveni nekakav, da kažem, čitalac i nekako ko to vidi kao možda najvažniji deo svog života, osim ovog poradičnog i već ne znam kako drugo. Dakle, u publici ima ljudi koji su mlađi, moj mladi kolega Goran Korunović ima 34 godine, on je relativno mlad kritičar, a ja pišem kritike 32 godine. Znači, ja bih se i vasa ovde osjećali kao neki, da nam dajete beneficirani radni staž za književnu kritiku, mi bismo već odavno bili u nekim dubokim penzijama, recimo, kao milicajcima ili balerinama, što daju, recimo, na godinu dana, 4 ili 6 meseci. Naravno sam malo, da kažem, žovijalan, naprosto zbog toga što mislim da mi živimo jednu epohu krajnjeg negativizma u svakom pogledu, ekstremnog negativizma, gde god se okrenemo ništa ne valja. I ne samo što ništa ne valja, kao da nam je to potrebno objašnjavati, nego se ljudi bukvalno utrkuju u negativnim kvalifikacijama i diskvalifikacijama i onda ja mislim da, evo, ja hotimično zauzimam jedan potpuno drugčiji stav. Ja ću iz punih usta reći da mislim da je naša savremena kritika u sasvim dobrom stanju, da je ona uspela da preživi to što mnogo što šta nije uspela da preživi, da se ona naravno adaptirala u meri koliko je to moguće, promenila se u meri koliko je to bilo neizbežno. Prošla je kroz više različitih faza. Kad sam ja bio mlad kritičar, književna kritika bila opsednuta teorijom književnosti. To je bila doba vladavine najrazličitijih metodologija i metodoloških koncepcija. Nije se ni izdaleka prevodilo ovoliko knjiga koliko se danas prevodi. I naprosto su se kritičari bukvalno utrkivali ko će da se predeklariše kao poststrukturalista, dekonstrukcionista, ne znam, fenomenolog, hermeneutičar i već sve tako redom. Onda je došlo jedno vreme u kojem je kritika opet ušla jednu fazu, da kažem, marketinškog iskušenja i to je bilo pitanje čistog preživljavanja, ako tako hoćete. Kada je većina mojih kolega, tu ne izuzimam i sebe, počeo se bavi i uredničkim poslovima, ili smo uređivali po raznim izdavačkim kućama edicije, ili smo bili urednici po časopisima i tu ste hteli, ne hteli, isklapali neku vrstu ugovora sa vašim poslodavcem, tako da ste na neki način s jedne strane osjećali potrebu da sačuvate autonomnost sobstvenog stava, a sa druge strane ipak neku vrstu obaveze ste imali,
što je takođe, mislim, potpuno ljudski prema onome koji vam je davao posao. Sad smo ušli opet u jednu novu fazu. Mislim da je to ova faza u kojoj živimo, kako bih rekao, intenzivno traganje za književnosti, za njenom novom društvenom funkcijom. Jer mi od pre 30 ili 25 godina tačno smo znali čemu knjižene, neću da kažem čemu knjiženo služi, to bi bilo suviše preterano simplifikovano, ali u svakom slučaju postojali su prvo jasni stratumi u književnosti, tačno se znalo ko je pisac, prvi okreni, jeli? Bili su živi klasici, postojala je mera stvari u svemu, pa i u tome postojala mera i književnost, odnosno javna reč je imala priličnu društvenu težinu. Danas književnost, pa ako sam rekao da je reč o spojenim sudovima, književna kritika je samo jedan, kako bih rekao, jedan izdanak literature, ni tu nije drugčija stvar, dakle književnost se na neki način nalazi u jednom bezvazdušnom prostoru jedne društvene anomije u kojoj su naprosto svi sistemi, svi poreci ozbiljno pojavljani i onda književna kritika naprosto reflektuje takvo stanje. No kako god, uprko svemu ovome što sam sad razmišljao sam o čemu bih mogao da govorim, što sam sad rekao, ja mislim, zaista to mislim, ne samo zato što hoću malo da teram inat, odnosno da udaram kontru svima koji za stanje recimo u književnosti optužuju književnu kritiku, ne znam, pozivaju na neku odgovornost koja njoj ne pripada, upisuju i neku moć koju ona objektivno nema, dakle ne samo iz tog razloga što želim otimično se postavim kao neko kontra toga, nego što istinski prirodno u sebi želim da formulišem jednu konstruktivnu i afirmativnu poziciju. Ja kad pogledam srpsku književnu kritiku danas, ja mislim da je ona u jako dobrom stanju. Pre svega, pokriveni su manje više svi mediji književnu kritiku. Ne znam, samo mi je žao što je Nin ukinuo, koji je bio nekako mera stvari kad sam ja bio dečko. Nin je bio mera stvari u književnoj kritici. Svi ostali ozbiljni listovi i časopisi imaju književnu kritiku, svi nedeljnici imaju književnu kritiku, radio programi imaju književnu kritiku, kulturni dodaci po novinama imaju književnu kritiku, da ne govorimo o književnoj periodici koja kad takva je kakva je, ne može biti bolja, bogatija, svaki ozbiljan časopis u Srbiji ima književnu kritiku. I ono što je najvažnije i meni najdragocenije, ja vidim književne kritičare od 7 do 77 godina. Malo preterujem, ali ne previše. Prvo vidim nekoliko doajena koji su ostali na poprištu. Evo, skoro smo dali nagradu Bogdanu Popoviću, čoveku koji 40 godina prati srpsku poeziju. Mislim da je to malo. Ja kad bi neko mogao da dam orden za tako neku delatnost, ja bi mu je dao. On je dobio nagradu Đorđe Jovanović, objavio jednu odličnu knjigu i pesnici i kritičari, gde piše toliko živo i toliko zanimljivo i toliko dinamično da se prosto divim tom čoveku koji ima skoro 80 godina. Ne znam, Slavko Gordić je čovek sa kojim sedim u Zmajevom žiriju, Bojana i ja sedimo već 10 godina. To su pravi mali praznici diskusija. Kad sedim sa Slavkom Gordićem i kad on počne da mi objašnjava zašto mu se dopada poezija, ne znam, Ane Ristović ili nekog još mlađih pesnika. Znači, postoje neki doajeni, neki moje malo starije kolege, tipa, ne znam, Radivoje Mikić, da ne licitiram imenima ljudi koji su potpunosti, tako da kažem, u književnosti. Da, ali ajde samo sad, ja se izvinjam što sprekidam, da li ovaj, rekli ste da postoji književna kritika u gotovo svim medijima i to je tačno što zaista stoji. Pitanje je samo bilo da li sve manji broj karaktera, recimo, koji se daje književnoj kritici, da kažem, slovni karakter, mislim na to, da li sve
kraći termini koji se daju na radio ili na televiziji, da li sve ređe izlaženje same kritike, da li to na neki način i same kritičare sputava, da li ih onemogućava da nejedno književno delo posmatraju onako kako bi hteli, želeli, kako bi hteli da ga predstave, ili je to naprosto jedan problem pred kojim se nalaze književni kritičari i moraju da menjaju svoj način rada. Znači, to je pitanje za sve, i za vas, evo, samo još dve rečenice, pa neću više. Znači, prvi deo odgovora naše pitanje je samo razumljiv. Znači, ako govorim za Metropolis ili za već deo, oni kažu, ajde, 2,5 minuta, ja, morate vaš govor prilagoditi najšire mogućim auditorijom. Ako pišete za politiku, pišete drugčijim tipom govora, ako pišete za, ne znam, spomenicu u Novici Petkoviću, tu pišete trećom vrstom govora, to je potpuno samorazumljivo, dakle, da se kritičar uvek saobražava jednoj vrsti, ovo nije ružna reč, socijalne narudžbine, odnosno medijske narudžbine. Ako pripišete za neke novine, prirodna je stvar da tu nećete pisati onako kao što pišete, nego to je potpuno, da kažem, jasno i samorazumljivo pitanje. Ja mislim da smo većina nas, odnosno gotovo svi kritičari koji se time bave, ovladali tom vrstom nego podfunkcionalnih stilova. Znači, ako idete da govorite na radiju, govorit ćete tako, ako pišete za letopis Matice Srpske, pisat ćete onako kao što se piše u letopisu Matice Srpske. To je, mislim, evidentno. A ovo što ste pitali, da li vas to nešto sputava i ograničava, ja bih rekao da apsolutno me ne sputava i ne ograničava. Jer ukoliko imam želju da u nekom delu izvestim i da napišem ono što zaista želim da napišem, ja ću, evo sad sam napisao Basar i ogled od 12 stranica, nikome nije ni sputavao, ni ograničavao u tome, imam tu. Znači, ako želim to da uradim, ja ću sesti pa ću uraditi. Napisao sam, recimo, preko leta sam pisao esej o poeziji Gordane Đilas, 30 stranica sam napisao. Nikome ništa tu nije ni ograničavao, ni brojem karaktera, ni bilo čime drugim. Znači, ja ne osjećam, prirodno je da se kritičar prilagođava. Nema časopisa, objavljeno u knjigama, ne treba prikaz u knjigama, kad imam knjigu, ja imam to. Problem da bude u časopisu, nema. Ja mislim potpuno suprotno od vas, ja mislim da... Nema savremena, nema dela. Nema književnosti. Pa dobro, nema tih, ima nekih drugih časopisa. Eto, tako da je to to. Znači, prvi odgovor je apsolutno da, a drugi odgovor je apsolutno ne. Dobro, evo da vidimo Bojan, ako ćete vi da se nadovežete možda ili... Nastavit ću, evo, u duhu ovog pitanja i pravca razmišljanja Mihajla Pantića, s tim što sam ja diskurs književne kritike malo drugačije shvatila, ali šta je diskurs i posle ću to da obrazložim. Znači, što se tiče, u stvari, žanrova književne kritike, ovo što je Mihajlo rekao, funkcionalni stilovi ili podstilovi, svi smo mi imali, znači, prilike, pa ja sam se tu negde približila 32 godine pisanja književne kritike, znači da se saobražamo svoju kritičku analizu ili sintezu, već kako, zavisno od prostora koje nam je i tipa časopisa i tipa medija u poslednje vreme. Naravno, toga nije bilo ranije. Radio i televizija su te kasnije, čini mi se, posle 90. godina postaje nešto što je dominantno u našoj kulturi. Ja mislim da je to veoma dobro, jer si ti u pisanju, recimo, novinske književne kritike zaista je ograničen tom poetikom sažetošću i potrebno je da maksimalno na 2 do 3 strane izložiš ono što treba da kažeš o knjizi, a da pritom imaš tu komunikaciju sa publikom i da prosto daš neki duhovni horizont ili značinski horizont te knjige. Sasvim je drugačije kad smo pisali za časopise, većina nas je dugo pisala za časopise, još uvek to čini, znači i letopis, sad imamo Polja, Korake, Povelju i razne druge, recimo časopise, Beogradski književni časopis koji izlaze u Srbiji, znači šteta što nema više dela, šteta što nema više književnosti, to je sve bilo započeto, ali tu imate, znači, prostor da napravite i neku vrstu male rasprave ili malog ogleda, s obzirom da se mi svi bavimo i naučno književnošću, znači nismo samo ono kritičari upravo tog tipa
plaćeni saradnici, recimo, na nekom poslu, mada smo godinama radili za pojedine dnevne novine, imamo priliku, evo, kad je skup o nekom nagrađenom pesniku, onda za zbornik napišemo jedan duži rad, jednu raspravu, esej, ogled i tako dalje, i pre svega interpretaciju. Znači, ono u čemu sam ja videla neku vrednost nekadašnjih kritičara, jer moram da kažem da diskurs književne kritike danas svakako nije isto što je bio nekada, kada smo mi počinjali, naša generacija je tu negde, da kažem, na zalasku, a pojavili su se, evo, mlađi kritičari, pomenuti Goran Korunović, Marko Krstić i vi drugi ovde, Vesna, koji sedite i koji, recimo, imate prilike, po mom mišljenju, fenomenalnu priliku na radiju i na televiziji da napravite tu vrstu kritičkog intervjua, ja to tako zovem, i da se tu mnoge stvari razjasne mnogo bolje, čak upravo u tom živom dijalogu, koji nije moguć kada napišeš tekst, znači ostane to negde zapisano i sada možeš da trpiš kritiku javnosti, možeš pritiske pisaca, da mu se sviđa ili da mu se ne sviđa, što smo svi mi doživljavali. Ja bi se samo svrnula na šta ja definišem, znači, kao diskurs i šta se to, kako se danas definiše. Znači, to je prosto ono vreme teorijskih orijentacija koje je tada bilo aktuelno kad smo mi pisali i počeli 80-ih godina, bilo je zapravo vreme strukturalizma i fenomenologije. Sada se sve više književna kritika izmešta u ova područja, znači van, da tako kažemo, imanentnog pristupa. I mi smo pripadali toj vrsti imanentnog pristupa, to je sada nešto drugačije i taj diskurs u stvari je organizovan tako da se on negde smešta, to kolega Vladušić dobro zna, pre svega u socijalni, politički, ideološki i tako dalje prostor, i imamo čitav jedan blok danas u savremenoj kritici koji književno delo tumači isključivo na takav način, znači čak preokrećući te estetske vrednosti i saobražavajući ih određenim ideologijama. To znači da tu trpe i sami ljudi, ne samo pisci, znači i njihova dela, nego znamo da su mnogi od nas i mnogi koji ovde sede i oni koji ne sede, doživljavali i lične uvrede. Znači da se to prelazi na lični plan, što recimo možemo da poredimo sa nekom situacijom koja je bila u vreme Skerlića i to se dešavalo, ili recimo u vreme između dva rata, ako čitamo one zle bolševnike. Ja sam htjela samo da kažem nešto, da se pozovem na jedan malo poznat tekst Rastka Petrovića iz 1930. godine i samo da pročitam nekoliko rečenica, s obzirom da on ima otprilike neku situaciju u 30. godina u listu Vreme, kada pišu tada Isidora i neki drugi, da otprilike književna kritika, kako on kaže, proteklih godina ništa ne valja. To je vreme kada gašenja naših, recimo, modernističkih i avangardnih pokreta, i da se vratimo sad malo u istoriju, jer nam to je potrebno. Ovo što se sad dešava nije ništa novo, jedino što je prosto duh vremena drugačiji, a mislim da je da smo mi u procesu tranzicije i kao siromašna država, samim tim urednička politika zapravo ne forsira više onu vrstu književne kritike i ona nema taj uticaj koji je možda imala, čini mi se, negde do, pa do 2000. ili recimo 2002. ili 2003. Znači, Rastko tu kaže, mislim da je to negde rečeno već na jednoj književnoj večeri, da zapravo časopisi i listovi, kaže, koji drže hroniku u knjizi, donose u njoj mišljenja ređe jednog stalnog čoveka i više se bave hronikom knjige nego kritikom knjige, to jest više beleže pojavu knjige i njenu zanimljivost, manje ili više opširno no što je ocenjuje. Aksiološka priča će biti, koliko znam, sledeći put. Po mišljenju jednog, jedna značajna knjiga je prosečne važnosti, a po mišljenju drugog i mnogo manje značajna knjiga znači čitav događaj. Značajnija knjiga može proći sa mnogo manje interesantnih opasaka ili ostati čak i sasvim nezapažena. U svakom slučaju, ni sama jedna hronika nema određenu težinu mišljenja ili merila o pojavi knjige kod nas. U tom smislu Rastko Petrović, kao i Isidora Sekulić i neki drugi tih godina, Milan Bogdanović recimo, veliki značaj daju kritici. Znači, oni su svesni da jedno književno delo praktično ne postoji bez kritičkog horizonta i da ono negde ostaje nedočitano. Znači, ovo što je Mihajlo rekao, svako od nas
definiše i vlastiti kritički koncept i ukus i iza toga naravno stoje i neke druge stvari kulture, ideologije, recimo svesno ili nesvesno, ali to je ipak jedan subjektivni diskurs. Danas imamo znači ovu jednu priču koja ide isključivo vođena znači nekim drugim, da kažem, klišejima, stereotipima i tu recimo svrstava dobar deo srpske poezije i proze, to je ono što se piše u betonu. Njihovi znači zagovornici često učitavaju neke ideje koje sa samim delom nemaju veze. Onda imamo jednu vrstu te, što kaže Rasko, zakržale, bespravne, deskriptivne kritike koja u stvari opiše delo i to smo prošli put kazali da je više vrsta prikaza nego kritike. I verovatno zbog toga naši čitaoci ostaju negde na pola puta, ne znam šta da misle o toj knjizi. I imamo naravno treću vrstu kritike koja sa argumentacijom ili nekad i bez hvali neku knjigu stravično. Iz toga naravno proizilazi čitav taj lanac kasnije umrežavanja sa nagradama i tako dalje. I ono što Rasko govori, ja moram sad stvarno otvoreno da kažem, to je znači da su prijateljske, privatne, političke i ostale veze, antipatije, simpatije, nešto što izuzetno utiče na našu književnu kritiku. Moguće je da je to razlog zbog čega su neki ljudi se i povukli iz kritike. I jako se slažem sa Mihajlom takođe da danas, evo, javljaju se i te mlađe generacije, ali i po časopisima koji su manje dostupni, kolega iz publike kaže da ih nema, ima ih, ali praktično ima i književni magazin, ima naravno i recimo Zlatna greda i tako dalje, tu možete naći izvanredno dobrih kritika. Međutim, pitanje je koliko se uopšte čita književnost. Jer ja sam danas proveravala na knjižari info najčitanije knjige u našim knjižarama poslednji, tokom 2012. i šokirala se da su tu isključivo knjige Jelene Bačić, Alimpić, Vesne Dedić i ne znam koga, a od ovih ozbiljnijih pisaca tu je valjda Basara, Pištalo, Dobrica Ćosić, eto to sam nešto pronašla. I naravno neke strane knjige. Znači, nemate ni jednu pesničku zbirku. E sad ja bi pitala, to je nekad bilo, Boga mi je bilo, ja se dobro sećam. Znači, kritika postoji, što Mihajlo kaže, on je možda od retkih kritičara koji još uvijek piše kritiku poezije. U dnevnim novinama to je, pa ja ne pišem više, ali ja pišem negde povremeno, negde na nekim drugim mestima, pisala sam 15 godina u borbi najprije pa u politici. Međutim, zašto su svi ukinuli kritiku poezije, recimo, kad smo se složili tu skoro da je to možda i najvitalniji segment naše književnosti? To treba pitati urednike, to treba pitati direktore dnevnih novina, da li to nije potrebno, da li oni smatraju da je to čitaocima nezanimljivo. Ja imam utisak da kod nas ima pesnika i to su pokazali mladi pesnici svojim čitanjem prošle nedelje koliko, kakvu publiku imaju i mislim da će tek mlađe generacije u stvari praviti neki svoj novi izbor, kao što smo i mi naravno pravili svoj izbor. I naravno tu se negde bi moja priča trebalo da stane i da sada damo reči i najprije vas i kasnije i Slobodanu koji je ipak mlađi kritičar od nas, ali mislim da je prošla neku sličnu školu, znači svi smo mi se suočavali i sa problemima, ti želiš da prikažeš jednu knjigu, urednik ne da, pa onda on recimo izvrši neku čak i cenzuru, što se takođe dešavalo pojedinim slučajevima. I ono što je najzanimljivije to je da je nekada časopisna kritika, recimo kad je reč postojala, Milovan Mačetić je tad bio glavni urednik, to mi smo prosto trčali da vidimo novu reč. Te kritike su se prepričavale, ne samo ovde, nego svuda. To je bio najbolji časopis, recimo, na teritoriji bivše Jugoslavije, a najkriznijim vremenima je se pojavljivao i niko nije imao bolju kritiku nego što je imala reč. Znači, niko nije mogao da je konkuriše, onda je čitava jedna grupa kritičara kasnije izašla iz te reči i počela da piše, recimo, i u dnevnim novinama. I sad, kako objasniti šta se tu desilo? Da li se poremeti ovo što kaže Mihajlo, da li je sama književnost slabija, pa onda i kritika nema adekvatan odgovor, prosto ne može
da korespondira sa, nego mora je to da se služi i ona nekim opštim mestima, ili u pitanju nešto drugo, to evo neko odgovore sada i moje kolege. Hvala. Hvala Bojana, evo Bojana, zaista nekoliko veoma važnih pitanja. Šta je stih? Povukla. Da li znate šta je stih tamo? Ja ne znam. Možda primam. To ćemo kasnije kada budu pitanja publike, ja se izvinjam. Neka su važna pitanja ovde, kome služi književna kritika u stvari, kome je namenjena, kome služi, takođe za koga se piše, na koji način se piše, da li se, postoje očigledno nekoliko mogućih diskursa književne kritike, evo, Vaso, hoćeš ti prvi ili... Pa ja, evo, najstariji sam. Da. Ovo, ne možda mi stvari. Pa jedno mi je ovde pisao Pavel Pantić, vjerojatno se seća toga pitanja, kaže, znaš ti koliko je Mihis pisao kritiku? Koliko godina? Nino, rekao, ne znam. Kaže, 5 godina. A kaže, ja i ti pišemo i svaki po 10 godina. Da. Imali smo dogovor, Mihajlo i ja, on se to sigurno seća, da pišemo 10 godina i da prestanemo pišati knjižnu kritiku. I jer zato što pišemo i prozu, ja pišem i poeziju, Mihajlo je pripovedač. I kad došlo ti 10 godina, nađemo se ja i Mihajlo, ja mu kažem, hoćemo da prekidemo da pišemo, on kaže, gde da prekidemo, ko će da piše? I sa dve reči me ubedi, što kaže onaj. Te i ja nastavim isto da pišem. Pa, mnogo je pitanja pokrenuto sad, ne znam odakle da krenem, ali u svakom slučaju književna kritika danas, nažalost, nema onaj uticaj koji je imala pre samo 10 godina, čini mi se, ili pre 20. I tad to nije bio neki preveliki uticaj, ali je bio uticaj veći nego ovaj sadašnji. A ima li ga književnost? Pa za književnost je pod znakom pitanja. Meni se čini, evo sad je Bojana rekla koje su knjige na toj listi najčitanijih knjiga u godinu dana. Nije malo, meni je to dosta kad čujem da su 3 naša pisca među tih 20, recimo. Ozbiljno vam kažem, tu su Basara, Pištalo, znači izvanredni pisci, plus Dobrica Ćosić koji ima veliku publiku i za jedan deo publike je najizvanredniji pisac koji možda postoji, tako. Prema tome to je dosta. Ja mislim da ima još neki od dobrih pisaca tu, recimo dobitnik Ninove nagrade, jedan pa drugi, Gordana Ćirjanić pa Sloba Tišma, znači skupit će se tu. To nije ništa situacija diskutovana u svetu. I tamo nije Filip Roth čitaniji nego što je ova Jamesova, sa što ima ovu trilogiju. Tako da je. Mi smo samo poslednjih godina, zaista poslednjih, možda 10 godina, zaista pod velikim pritiskom anglo-američkih knjiga koje se prevode nemilice i koje komercijalni izdavači izdaju. E sad će neko od vas da kaže i ti si učestvovao u tom u Narodnoj knjizi, i tačno učestvovao sam. Tad to nije imalo meru u ovu koju ima sad. Znači 2001. nekada 2005. Mi smo imali ediciju Megahit i ediciju Antologija svetske književnosti. Znači to je bilo. U Megahitu je bilo i hitova i izvanrednih knjiga, a u Antologiji samo izvanrednih knjiga. I to ti je bilo. Međutim, sad su nestali neki izdavači, neki su došli, ovi komercijalni od kojih su neki odlični. Ja zaista i poštujem i volim. Kom se sviđa, ne sviđa, ali ja volim Lagunu, zato što tamo nalazim i Pekića, i Andrića, i Saramaga, i Hertu Miller, i svašta drugo što oni objave od ovih komercijalnih knjiga. Da, ali književna kritika zapravo se ne bojim tih knjigama o kojoj govorima, književna kritika preskače te knjige i evo sad... bestsellerima i tako dalje. Da, oni na ovom živi uopšte ne stižu. Nijedna knjiga od tih koji su najčitanije domaćih pisaca, to je tih pseudo-spisateljica, nijedna ne dolazi na njihov živi. Jer su izdavači svih, koliko ih god ima koji te knjige objavljuju, svesni da te knjige nema nikakvu šansu. I oni uopšte neće da izgube 5 primjera. Jednostavno. To je to. Niti te spisateljice traže da njihove knjige dođu. To je konkurencija. E sad, književna kritika u velikoj meri kroz svoju istoriju, možda se tu nešto promijenilo, je u suštini zavisila od autoriteta. Znači od uspostavljenih autoriteta. I u jednoj maloj književnosti koja je naša, gde je malo ljudi u stvari u tom igri književnosti, onda se dešava ovo što Mihajlo kaže i u čemu smo i on i ja učestvali i mnogi drugi ljudi, da književni kritičari postaju urednici u izdavačkim kućama. To nije se desilo 80. i 90. godine prošlog veka i sad. To je bilo od početka 20. veka. Znači, naši najvažniji književni kritičari su bili i urednici najvažnijih časopisa. U 20. već i 30. takođe su kritičari postali urednici tadašnjih izdavačkih kuća. U 50-im, 60-im, svi ti kritičari koji su bili cenni i pošteni postali su urednici izdavačkih kuća. Vrlo malo ih je bilo koji nisu. Pa Bogdan A. Popović, kome se faktički ja divim zaista kao čoveku koji tolike godine piše u poeziji, bio urednik Prosvete za poeziju. Žarić je bio urednik
Milan Bogdanović i Bjurić su bili urednici izdavača. Jovan Hristić u Nolitu. Jovan Hristić u Nolitu. Pa znate sam šta vas podsjećam prema tome. To je stalna jedna situacija malih književnosti da vodeći kritičari postaju urednici. To nije ništa loše, ali onda imaju mogućnosti, ako je izdavač slobodan i ako je izdavač jak, da promovišu te neke principe za koje su se kao kritičari. I to je isto radio Mihajlo Uređujući Albatros, ja to tačno znam, sećam se tih knjiga. To je radio Jerkov u Plotovu, to sam je radio u Narodnoj knjizi i neki drugi moj kolege Mikić ili... I čak i Mile Dađimović Ivković u nekim svojim momentima. Ne svud, jer on je više izdavao, objavljivao neke knjige koje su bile plaće. Da, ali rekli ste sada da postoji kriza autoriteta. A to je to, o tom želim da kažem. Znači, to je stvar autoriteta i ovi mladi ljudi koji sad počinju i pišu godinu, dve, tri dana, a pisat će, daj Bože, da pišu 10, 15, 20 godina, znači mora da uspostave taj svoj autoritet koji smo mi na neki način uspostavili kroz to dugo pisanje. Ja pišem od 80, 81. do sada, znači, književnu kritiku. Nekad sam pisao i dve nedelje, više neka kritika. Sad pišem manje. I taj autoritet bi trebalo jednostavno staviti u službu te književnosti, čini mi se da smo mi to stavili, ne sad nešto nama da kadim, nekad smo grešili, ja mislim da smo više činili i dobro i pokušali da učinimo dobro, i da čak s iluzijom ili bez iluzije nije važno. Promenila se kritika Jasmina i tu si ti u pravu zato što je dobila manje prostora i pomalo je promenili lik negde. Mi zaboravljamo recimo da Blic ima onaj dodatak koji Gatalica uređuje i tu izlazi paralelno, kao što znate, kritika i poezije i proze, i eseistike i drame i svega drugog, ali u onim malim tekstovima. Gatalica je smislio te upitnike i tu ja često me boli duša, vjerojatno i mnoge moje kolege, kad na onih šest redaka moram da opišem neku izvanrednu knjigu, poezije ili proze, to je prevedene književnosti, i to radi i Ljubica Arsić, i Đorđe Pisarvi, i Vladislava Gordić Petković, svi se tu negdje krećemo u okviru tih propozicija. I tu u stvari se trudiš da na malom prostoru promovišeš kvalitetne knjige. I sad u svemu tome se snaći, tu je koliko stvar nas kritičara, toliko je stvari publike jednostavno i njenih interesovanja. Postoje mediji koji su, još sam tim da završim, koji su snažniji, koji su moćniji uticaj na publiku, na čitavce, i koji su manji. Svakako da su novine manje uticajne. Književni častopisi još manje na širu publiku, ali su uticajne na elitu književnu, na ovaj krug književnika, književnih kritičara, umetnika i tako dalje. I postoje mediji koji su izrazito jaki, najjači je, čini mi se, još uvek televizija. I ja znam kad sam ja pričao o bilo kojoj knjizi u drugom dnevniku, znači o izdanju Narodne knjige, sutra su ljudi dolazili u knjižari i pitali o čemu je vaš urednik juče pričao, uopšte nemaju pojma o čemu sam pričao, nisu ni čuli za tu knjigu, većina, ali dolaze u knjižari i pitaju o čemu je on juče pričao, da vidimo koja je to knjiga, pa možući da je kupio, kako izgleda korica, šta piše na zadnjoj i ovo ono. I onda tu je dokaz koliko je televizija moćna, pogotovo u tim nekim udarnim terminima. I kritičari, što reče onaj Ari Bernard Levi, a to je posljednja knjiga koju je Kiš našao za shodno u teškoj bolesti da prevede i da je servira srpskom čitaocu, pohvala intelektualca, u stvari Levi kaže koristi svaki medij, televiziju, naročito što više možeš. Ne odbijaj ni jednu ponudu da govoriš na televiziji, govori i kad te pitaju koji si Vera Bjelica dok pleteš, ali kaže nešto o književnosti i kaže nešto o umetnosti. Znači, to ja jedino što mogu da poručujem našim mladim kolegama. Znači, koristite pogotovo televiziju i radio, sa internetom i sa ovim nekim, ne znam, Facebookom, Twitterom i to, neke druge stvari su tu u pitanju, i pogotovo sa elektronskim časopisima prema kojima sam ja najskeptičniji, zato što se većina od njih uređuje po principu poštanskog sandučeta i to je većina, ne svi, i to je medveđa usluga. Ali ovdje imamo neki urednik internet časopisa, pa posle možemo da razvijemo tu temu sa ljudima koji su u publici, slobodne. Ispalo je tako da poslednji govoriš u ovom sada nizu, ali evo, toliko pitanja pokrenuto, prosto da li da ti postavim pitanje ili se odluči sam šta bi ovo? Ne, postojiš tvojeg prvog pitanja, pa do sada ovo je kao neka lavina koja se napravila, tako da ja nisam siguran da će mi glava izaći, to je da ću uspeti da izvučem glavu ispod tog snega pitanja, ali pokušat ću tako nešto da uradim. Ovdje se zapravo bilo nekoliko vrlo interesantnih ideja, interesantnih uvida od kojih bi svaki praktično mogao da bude jedna tema za razgovor, a ne tek tema za jednu ili dve rečenice. Prva stvar, to je recepcija, današnja recepcija književnosti. I mislim da je Bojana jako dobro učinila, ako se ne varam, što je pomenula koje su to danas knjige čitane. Mislim, kada pričamo o književnoj kritici, ili bolje reći o diskursu književne kritike,
možda treba postaviti pitanje ne koja književna kritika, nego koja književnost. Jer moramo da priznamo da neka književnost uopšte ne zahteva književnu kritiku. Dakle, književna kritika nije nešto što je neupitno, nešto što je prirodno, nešto što će trajati dok traje književnost, nego književna kritika postoji samo za jedan poseban vid književnosti, što znači samo za jedan poseban vid pisaca i samo za jedan poseban vid čitalaca. I ako taj poseban vid čitalaca i pisaca dospe u jednu, kako bih rekao, radikalnu manjinu, onda uopšte nije čudno što je književna kritika u krizi. Dakle, to je zapravo kriza jednog koncepta književnosti koji se onda preslikava i na krizu kritike. I tu je i Mihajlo Panti zaista bio u pravu kada je rekao da su to spojene sudbe. Dakle, ako ovo sad uporedimo sa recepcijom književnosti, to je zapravo književnost koja ne treba, koja ne zahteva književnu kritiku. Ja imam čak jednu sklonu teoriju po kojoj zaista mi se čini, dakle, da sadašnje književna scena ili književno polje u Srbiji na neki način počne da funkcioniše kao jedna vrsta, onako rekao bih, karikature nekakve neofeudalne književnosti, gdje imate visoki i niski stil. Niski stil je stil zabave, visoki stil je stil ideologije. U jednoj takvoj konstrukciji vi nemate prosto razloga za postojanje književne kritike. Jer književna kritika postoji samo u nečemu što bismo nazvali građanska književnost, u kojoj imate građansku individualnost pisca koji piše, čitaoca koji čita i kritičara koji funkcioniše kao neki posrednik. Pri čemu ja ne kažem naravno da taj kritičar treba da ima ulogu kakvu imao recimo Skelić, pa da on onda odlučuje šta će ta ogromna količina ili mala količina građana da čita, ali je taj kritičar jedan vrsta povlašenog čitaoca koji na neki način posreduje. Na neki način posreduje. I ja čak i ne smatram da je taj kritičar treba da ima veliku moć, ali nešto što znam iz ličnog iskustva, dok sam pisao književne kritike, ja sam dobio nekakve feedbackove ljudi koji su čitali, koji nisu moju reč slušali kao, znate, ono, sad ja sam rekao da je ovo dobro, pa ćemo sad to da čitamo. Ali su to negdje uzimali razmatranje. Dovoljno je da svojom kritikom jednostavno privučete nekog čitaoca da razmisli o nekoj knjizi. Dakle, ne da je kupi, jer onda ste vi zapravo reklame, nego upravo to, neka razmisli. I ja sam uvijek bio srećan kada sam neke knjige, evo, na neki način pustio u promet u smislu da se o njima razmišljalo, da su se o njima iznosili različiti sudovi. To, ako govorimo o nekoj meri kritičarskog uticaja, to je sasvim dobro. Međutim, meni se čini da mi danas, dakle, sad imamo problem sa krizom kritike zato što imamo problem sa konceptom književnosti. Jedan ugledan književni kritičar, iako ja stvarno ne mislim ni da je književni kritičar, ni da je ugledan, je nekoliko svojih izleta, ako tako mogu da kažem, svaku književnost koja nije ideološki orijentisana nazivao parnasom u pogrebnom smislu te reči. Pa mislim, slušajte, mi smo ovdje ozbiljni ljudi, vrlo dobro znamo da književnost ne funkcioniše tako. Mislim da između umjetnosti, radi umjetnosti i angažovane književnosti ipak postoji nešto u sredini, manje više, kako da kažem, svi se bavimo tim stvarima. A šta to zapravo znači? To znači da je književno polje ostavljeno u, ja bih rekao, jednu vrstu, kako bih rekao, opasnog ekstrema, koja zapravo isključuje postojanje mogućnosti kritike. I tu sad dolazimo do jednog problema sa kojim bih htjela da završimo ovu priču, a to je zapravo uopšte lik i figura kritičara. Šta on treba da bude, čime on treba da bude opskrbljen. Ako kritičar, govorili smo o autoritetu, ja se slažem, to je ključna stvar, ali autoritet čega? Ne autoritet nekakve ludačke energije, pa makar onda i poetika koja stajala iza te ludačke energije ne bila naj, rekao bi, savremenija, to je bio Skelićev slučaj, nego hajde da raspravimo recimo o autoritetu jednog koncepta književnosti. Dakle, da li danas može da postoji kritičar ili više kritičara koji mogu u ovome dobu, koja se zove doba široke nepreglednosti, ako tako mogu da se izrazim, dakle, gde uopšte sama ideja poetike gotovo da je istrošena, da li oni mogu tu zapravo da konstruišu jednu ideju, jedan koncept književnosti, pa bi onda na tom konceptu književnosti izgradili vlastitu individualnost, ne samo individualnost procenjivanja književnosti, nego individualnost vlastitog stila, i na taj način jednostavno stavili jednu vrstu kote u to književno polje koje bi prilike onda moglo da funkcioniše kao jedna vrsta, ne opet kritike koja normira, nego kritike koja registruje, kritike koja upućuje, kritike koja čuva jednu bazično dostojanstvo književnosti, a kad govorimo o bazičnom dostojanstvu književnosti, govorim prosto o književnosti kao jednom individualnom činu. Dakle, ne privatnom, već individualnom činu.
činu pisanja, činju čitanja. A ne jedne vrsti, kako bih rekao, masovne zabave s jedne strane ili s druge strane masovne ideologije u kojoj sve što ne odgovara ideološkoj matrici odmah biva, da se ne lažemo, mislim, u srednjem veku su se te knjige spaljivale kao i autori, dakle to možemo očekivati danas, ne naravno u bukvalnom smislu, ali zna se šta je danas analogija spaljivanja. I u Hitlerovoj Nemačkoj isto. Da, da, ok, slušaj, to nije ni čudo s obzirom na njihove, kako bih rekao, njihove odnos prema srednjem veku. Premda je to bio i odnos prema Darwinove teorije, tako da nije tu stvar baš tako jednostavna. A i u građanskom ratu, nažalost, na teritoriji Jugoslavije, došao holokaust. Pa je, tako kao. Pa u vreme ovog rata s NATO-om, ne sad ti meni jedan pošten i dobar direktor biblioteke prišao i ispod glasa me pitao, pa traže neki da Gintera Grasa, pošto je podržao bombardovanje, da te knjige uništim i da bacim. Ja kažem, nemojte, to radite, stavite i drugi red iz onih prvog reda knjiga, rekao, proći će to. I on je tu i poslušao čaj, tako da sad grad stoji u prvom redu i opet ljudi mogu da čitaju. Tako da nije ta vremena ništa daleka i ovo što Slova kaže, zaista. Ali moram da kažem da ja možda zbog starosti, zbog tog manjka vremena koji sad nije svakodnevan u stvari, jel? I čitam tako po tim kotama. Znači, ja i neki ljudi ovde kad otvorimo književni časopis, prvo čitamo književnu kritiku. To prvo čitam. I časopisi procenjujem po vrednosti književne kritike. Ko piše tu kritiku i o kojim knjigama se to piše? Je li tako? I onda čitam po kotama, znači kad vidim u nekom časopisu, bilo kom, 10 kritičkih tekstova i tamo vidim da je jedan napisao neki kritičar koga cenim, to čitam. Ne znam, u Beogradskom knjižnom časopisu ću da pročitam sve kritike, možda jednu neću zato što je u nekoj knjizi koja recimo je u inostranstvu objavljena, kod nas još nije, pa neću da gubim vreme ako bude prevedena čitača, jel? Ali u nekim časopisima, bogovi, preletim spisak i vidim 8 kritičara od kojih nijednog ne cenim, nešto uopšte čitam. Ili pročitam ako je važna knjiga da vidim šta je taj čovjek baš u toj važnoj knjizi rekao. A normalno da je od svakoj lošoj knjizi takav loš kritičar rekao velike pohvale. Velike pohvale. I onda to jednostavno čitaš po neku vrstu karikature na brzinu, šta imam da čitam i da gubim vreme. E, normalno mi smo u ovoj situaciji ovih čitalaca koji čitaju svaki dan i koji su profesionalci u suštini i to se ne odnosi na i ove širu publiku, ona niti ima dotika i kakvog se književnim časopisa ni za tim i ona je prepuštena ovom nepreglednom mnoštvu, koji mi kad uđemo u bilo koju našu današnju veću knjižaru. Kad uđeš i kad pogledaš, tamo je sve isto šareno, znači potpuno je isto i oni pisci koji imaju imitacije imena poznatih pisaca, sad već koji dosta ta industrija, da je samo imitacija, znači neka Joyce postoji, Ellen Joyce ili postoji neka druga koja je imitiranje u knjižaru. Da, postoji, ne znam, Ernestina, Faulkner i takve stvari, postoje zaista, znači Mono i Manjana ili ne znam i neki drugi izdavači, Eurožunti, pa i Laguna, objavljuju i takve knjige. I verovatno jedan deo kupaca kupuje i takve knjige kad vidi ono Faulkner ili kad vidi ono Hemingway ili kad vidi Roth ili tako dalje, jer se seća da je to negde možda, igra se i na to, sve su igre, znači u pitanju. Da, ali kako književni kritičar zapravo da nekako dopre do čitaoca svojim autoritetom i da razvrsta šta ulazi u korpus književnosti, a šta ne ulazi. Pošto ja mislim da je jako bitno čitaocima na neki način dati do znanja da nešto uopšte ne ulazi u korpus književnosti. Da ima možda čak i veći broj knjiga koje su ukoričene, a nisu književnost. Niti mogu ući u korpus književne književnosti. Mislim, to je ono nešto što je grupa čitalaca, tako da nekim čitalacima prosto književne kritike nije poznato. To je naravno tačno. Ono što... Ja mislim da ne postoji formula odgovora na tvoje pitanje, ne postoji formula, postoji nešto što se zove, Slova je dobar šlagor dao, postoji nešto što se zove autoritet. Autoritet kritičara, jedini mogući autoritet kritičara je autoritet argumentacije. Znači, na koji način ti argumentuješ čitanje nekog svog teksta. I jedina moć koju kritika ima, nažalost nije finansijska, što bi rekao Teofil, kad bi znao gde se deli, prvi bi potrčao tamo. Jedina moć kritike je moć rasuđivanja. Znači, jedini autoritet i jedina moć su te dve moći. Ostalo je sve pitanje, sad govorim kao praktičar, ne govorim kao neko ko na kraju krajeva to i predaje, nego govorim kao čovjek prakse. Ja mislim da sva ostala pitanja dolaze iz same prakse, rešavaju se u praksi, rešavaju se u hodu, rešavaju se u neprestanom
kako bih rekao, saobražavanju onome što se od kritike negde očekuje. Od kritike se očekuje da bude, kad mi neko kaže, on je objektivan kritičar, mislim, odjednom, da, postane mi muka. Znate, taj mit takozvane objektivne kritike, gde je to? Kritiku uvijek piše subjekt. Kritiku uvijek piše neka strast. Kritiku uvijek piše neka strast, neki eros nekog dopadanja ili nedopadanja. Kakva objektivnost? I u tom smislu je kritika jedna sukreativna delatnost. Ona nije umetnost u smislu fikcionaliteta, ali je ona kreativna dozla Boga. Mislim, kad čitaš, to se vidi na primjer, ako poređaš pet kritika u jednoj te istoj knjizi, vrlo lako i brzo ćeš prepoznati koja je najbolje napisana i koja je na kraju krajeva demonstrirala tu moć, kako bih rekao, argumentacije i moć razumevanja književnog teksta. Jednostavno, vrlo. Meni bar. Tu je, čini mi se, izvinjavam se, samo to što je Slobodan rekao i Mihajlo, pa popularna ili masovna kultura i ta takozvana elitna u tom postmodernom stanju su se na neki način stopile i sad to je zaista, to je mislim svuda u svetu. E sada ovo što mi podrazumevamo pod književnosti, to se očigledno odnosi na tu elitnu književnost. I ja sam negde čitala neke radove Saše Ćirića i tako nekih drugih naših poznatih kritičara u sarajevskim sveskama, gde oni otprilike daju velike zasluge pojedinim, ne znam, Igor Perišić je isto pisao, pa sad mi imamo izvanredne teoretičare, pa sad tu su Vladislava Gordić, Tatjana Rosić, ne znam. A kako to da onda to ne dopire do čitalaca sve što oni pišu o toj takozvanoj elitnoj književnosti, to je sad interesantno. I onda dolazimo do ovoga što kaže Mihajlo. Da li sama ta imena koja se bave teorijom na neki način pokušavajući da delu umesto u tu teoriju, imaju kritički autoritet ili nemaju? Odnosno, koji je sada udeo upravo ovoga sutvoraštva ili sustvaralaštva, da ti nešto iščitaš, raščitaš i vidiš nešto što drugi ne vidi u tom delu. Znači, ispada da mi imamo kritičare za izvoz, ali nemamo kritiku koja dolazi do čitalačke publike. Jer mi danas više ne pišemo piscu, to je bilo u 19. veku. Naravno, pisac sam ako pročita kritiku i vidi određene primetbe, ja ne govorim o tim negativnim kritikama, znači koje nekad mogu da budu i ružne i grube i tako dalje, nego govorim o kritikama koje su sa uvažavanjem napisane i sami smo se mi suočavali sa takvim slučajevima da čak i nekim ljudima koji su nam bliski uputimo određene primetbe, ali su te primetbe čitane u nekom kontekstu, kako da kažem, normalne recepcije, niko od nas ne može da napiše baš neko genijalno delo. Slažete se. E, tu je meni znači velika diskrepancija između nekih hipotetičkih mogućnosti pojedinih ljudi koji pišu fenomenalne teorijske knjige, ali u suštini to se nigde u javnosti ne očitava. I onda imamo tu situaciju koju vi kažete da postoji jedna grupa čitalaca, kažu je, meni se sviđa ta balerina od Jelane Bačić-Alimpić, ja ću to da čitam i meni ne treba nikakva književna kritika. Znači, književna kritika svakako mora, i to i naši najznačajniji pisci su, i kažem, opet se vraćam, i na Rastka, i na Isidoru, i na Bogdanovića, i sve druge, smatraju da književnost uopšte nema smisla bez književne kritike. To znamo, znači, bez obzira da li je izrečeno u formi eseja, u formi ogleda, rasprave, i tako dalje, znači, različitim žanovskim postupcima i ovoj formama, recimo televizija se danas nametnula kao sjajna mogućnost da se čak i jedno eto visoko delo neke elitne kulture i književnosti približi čitaocu kroz različite mogućnosti koje taj medij ima. I ovo što je Vasa pominjao, Andrija Levija, tačno, ako ti nisi na televiziji u toj vrsti medija, praktično ne postojiš. Samo što on Mari priča o knjigama, više o nekim drugim stavima. Dobro, u Vavilonu nije baš tako, mislim, Vavilon je baš posvećena književnosti, ima i još neki. Svaki umjetnik će vam reći da oni pate od gluvila, sem književnici. Pate moderna muzika ili moderna stvarstva, niko o njima ne govori. Pojavi se određeno delo, izložba, pojavi se napisana, izvedena, izvesna kompozicija, koncert, opera i tako dalje, ali to je kao da je bačen kamen u bunar. I oni svi pate od tog muka. Jedino književnost u suštini još uvijek ima neki
povratni odgovor od nekoga povremeno dobije. E sad imamo i suprotni pravac, samo još tim završavam brzo. Ovo, imate u likovnim umetnostima sasvim obrnuto. Vi imate kuratora izložbe koji naručuje od umetnika od koji on hoće i traži šta hoće od njih. Ako neće da se povinju u tome šta mu traži, kako delo, nema šanse da budu na oktobarskom salonu. Nema šanse da budu. Potpuno je obrnuto, imate jedan tip angažovane, ja mislim pseudo angažovane, likovne kritike, koje u stvari direktno određuje šta će da mi gledamo po galerijama, najdirektnije, bez ikakvih skrupula. I to mi ne kriju. Neki dan ste mogli da vidite na PDZ-ovici razgovor sa Anim Dimitrijevićem, glavnim kuratorom oktobarskog salona, koji, izvinjam se, možda vi mislite i drugčije. I lepo ako mislite, ako možete da okažete. Nije u stanju da sasluša ni jedno pitanje koje mu postavlja žena njemu naklonjena. Uopšte nije u stanju da je sasluša. A ona govori na njegovu vodu, stvari, pokušava da mu pomogne, međutim, on uopšte nije u stanju da sluša, nego govori potpuno svoju priču, jer to je samo ovaj, tu svoju priču, gledaš čoveče, pa ovo je dobio pravo da postavlja oktobarski salon, on nije u stanju da sasluša čoveka koji mu je naklonjen. Što da radiš čovekom koji misli drugačije od njega? Znači, uopšte nije u stanju da uspostavi bilo kakvu komunikaciju s tim čovekom, nema šanse. Znači, potpuno imate suprotan trend, recimo, u likovnoj umetnosti se traži angažman, i ako nema angažmana u nečemu što je objekat ili što je instalacija, nema šanse da se to pojavi bilo gde, ili je vrlo mala šansa. Slobodno. Da, samo te rečenice da molio da... Bojno je dobro pokrenulo ovo pitanje odnosa zapravo između teorije i kritike, u stvari. Postoji ona teorija koja pomaže kritičarima i koja nam verovatno omogućava da vidimo nešto u književnom tekstu što bez te teorijske spreme ne bismo mogli da vidimo, jer ja mislim da se mi ipak ovdje svi slažemo da nekakav suvi impresionizam dolazi u obzir samo ako je kritičar apsolutno talentovan za tako nešto, a takvih baš nije bilo puno u istoriji književnosti. Dakle, teorija u tom smislu nama malo manje talentovanima omogućava da nešto vidimo što bez nje ne bismo mogli da vidimo. Međutim, znate, kao što su postojali neki veliki teoretičari koji su imali svoje omiljene pise, pa su onda iz tih književnih tekstova izvodili svoje teorijske uvide, jasno je ko je bio omiljeni pisac Bahtinu ili ko su bili omiljeni pisci Bahtinu, ko je bio omiljeni pisac Šhovskom, postoji tako i jedna druga vrsta teorije, koja zapravo više funkcioniše kao jedna vrsta teorijske policije ili, evo već, ako smo koristili red diskurs, da kažem, diskursne policije, koja zapravo teoriju posmatra kao, ja bih pre rekao, kao jednu vrstu, i to posebno, naravno, negdje posle Berlinskog zida, to je zapravo osnova ovih, kako bih rekao, teorijskih i metodoloških pravaca, kao jednu vrstu ideološkog kalupa. I Barth ima na jednom mjestu dobro misao, dakle, da jedna, postoji jedna književnost koja ucenjuje, jedna vrsta književnosti koja ucenjuje teoriju, u smislu ja ću se tebi potpuno počiniti, a ti brini za mene da ja trajem, parafraziram ga, otprilike tako. Pa onda postoji teorija, naravno, koja ucenjuje književnost, napiši ovako kako ja od tebe tražim, pa ću se ja brinuti za tebe do kraja života. I naravno, šta takva književnost i takva teorija može da kaže običnom čitaocu? Običnom čitaocu, kad kažem obično, ne mislim možda na masovnog čitaoca, nego na recimo čitavca koga književnost zanima, u smislu da ga zanima i neka književna kritika o nekom delu, pa ne može da mu kaže ništa. Jer to je samo druga linija ideološke kritike, pričujem ja naravno i pod ideološkom kritikom prosto mislim da je podrazumijem celu onu vrstu književne kritike koja nije subjektivna, nego je dogmatska. Jer treba ipak praviti razliku između objektivnog, subjektivnog i dogmatskog. Znači, subjektivno još uvijek dozvoljava da mu se književni tekst predstavi u svojoj širini i sad moram da potrebno onu Pekićevu sintagmu koju sam često citirao i koju volim, kada Pekić na jednom mjestu kaže da svim svojim likovima daje najbolje šanse. E pa, verovatno bi i kritičar trebao svim knjigama da da najbolje šanse, pa je jasno da će neka knjiga šansu iskoristiti, neka jednostavno neće, da to zavisi od njegovog mentalnog i svakog drugog ili obrazovnog teorijskog habitusa, ali to još uvijek znači jednu vrstu borbe protiv dogmatizma. Dogmatski kritičar, a meni se čini da su tendencije takve, dakle da prosto književno polje, nažalost, idu u tom pravcu i to ne znači da mi sa tim moramo da se složimo i da ne moramo da kažemo da je stvar već izgubljena i da je to prosto duh vremena i da sad klimnemo glavom. Meni se čini dakle da ta vrsta dogmatske kritike će verovatno biti spoj između jedne gole ideologije i jedne ovakve zloupotrebe teorije koja je već praktično sada ocrtana i koja je na pomoć. Ja
Ja bih sada vrlo rado dala reč nekim ljudima u publici, pre svega, ovde ima dosta u publici takođe i književnih kritičara i pisaca, ali pre svega Vesni Trić koja zapravo ceo ovaj skup zamislila, organizovala i evo, ispratila do sada, nadam se, sledeći put. Uglavnom smo razgovarali o stvari u smislu književnog proučavanja, o tome da se u stvari smisao književnog proučavanja promenio, zato što se promenio kontekst u kome se uopšte piše. Ali sad mene zanima šta mislite, s obzirom da književna kritika u medijima iz iskustva zna, znači se ne obraća samo čitacima književnosti. Književnu kritiku čitaju ljudi koji uopšte ne prate tekuću književnost. I to su, mislim, često moji čitaoci. Šta mislite, s obzirom na to, znači ja bih pre rekla da je onda smisao književne kritike u medijima na neki način suprotstavljanje masovnoj kulturi koja je onako kao potop, ili bar to je tako populistički doživljavam krenulo, i kako vrsta odgovornosti onda nama uopšte prebacuje činjenica da se ne obraćamo književnost. Jer mislim da jednostavno za književnu kritiku u medijima više ne važno, ono kao da je to obraćanje književnosti sami sebi. Šta mislite? Če neko da kaže što? Jel mogu ja samo dok se ne ovi, evo dok ljudi razmisle o tom pitanju, samo jednu, prosto mi na vrh jezika sve vreme, sinoć sam gledala na televiziji Beograd, na drugom programu, puštena je veoma, veoma starija, mislim možda i da su neke 50. 60. godine u pitanju, Znanje i manje emisija, crno-belo. Kviz, dva sela, Vlatkovci i Rgotina, je li tako? Da li si gleda? Pitanja, znači imaju po, ne znam, po tri ili četiri njih u ekipama, pitanja su, na primer, ko je napisao Zlatnu runo, ko je režirao film Jutro, znači pitanje, ljudi vrlo suvislo odgovaraju, očito poznaju i književnost i film tog trenutka. Zbiljno nego na sladanici. Znači ja ne mogu, nijedan današnji kviz nema tu taj odnos, malo se prekine pa se pusti neka izvorna narodna pesma, neko otpeva u studiju i tako, pa se nastavi sa kvizom, da bi na kraju pobednik dobio pakete knjiga. Znači, ne znam, od ove izdavačke kuće, pa tu ide ovako neka gomila knjiga. A ovi koji su izgubili su takođe dobili, recimo, čitav radov reči misao. A ovi su, recimo, prethodno... Znači, ja sam ovako, ja sam zinula. Ja nisam mogla da verujem da se to dešava. Ja nisam, nažalost, videla pogled, ali crno-belo je, evo, ko je gledao, ko zna. Kraj 60. Hoću da kažem, čini mi se da nije uopšte nebitno šta se dešavalo nekada, kakav odnos su ljudi imali prema književnosti, prema čitanju, prema kulturi i tako dalje, i gde, kako mesto je onda i književna kritika mogla imati, naravno. Evo sad ovi, Vesna, to je, a konto ovoga da tvoji čitaoci, ti znaš, ja stvarno nemam taj odnos ovaj, ko su sve gledaoci, ko ovi... Mogu ja da zavrstam? Tako da... Pa ja sam danas isto gledao Kris, pa bih tali što da to pričam. Stir je doručak na travi, bilo je ime slike prikazano u anagramu, i tri takmičara nisu mogli. I nisu mogli da govorim na pitanju. Ja imam još bolje. Mislim da su i centra Beograda. Ja imam još... Ali ja ne mislim da su danas studenti. Ne, ja imam još bolje, pošto je pitanje na kvizu koji se emitovao pre recimo dve godine je bilo ovako. Naša poznata književnica Isidora. Tri tačke. Takmičar odgovara Sekulić. Netačno. Netačno, sve gubi, znači čovjek koji je zaradio ne znam koliko do tada i sad s onom grmljavinu propada od prilike, potpuno strašno, da bi ovaj voditelj rekao, žao mi je, jeli sam, mislim jasno vam je odgovor, hoću da kažem, možda je to kontekst jedne, savremene situacije u kojoj mi svi danas živimo, radimo, pokušavamo nekako da se izborimo i za tu književnu kritiku i za književnost. A konto i to... Da, pa mislim da je samo potrebno osim drugačije.
način, na drugačiji način razmišljati o nekim kritici u medijima, jer su to u stvari izmenile. Ove, ali iskreno nemam ja neko sad rješenje. Pa ja imam iskustvo, ja nemam rješenje, ali se sećam zaista prosto nezamislivih, meni u mojoj nekoj imaginaciji nezamislivih susreta sa ljudima za koje nisam mogao ni pretpostaviti da čitaju književnu kritiku. Kao što vas negde presretne, uvek to imate svi. Presretne vas neko sa nekim znanjem na neočekivanom mestu. Tako vas neko presretne i kaže da, ja sam vas gledao u, ne znam, onoj emisiji kad ste raspredali o srpskom romanu Decenije. To sam, mogu da ispričam kako smo već kod anegdota. Sedeo sam, pecao sam u Ovčarsko-Kablovskom kanalu. To je onaj kanal koji vodi iz hidrocentrale, pušta vodu. I ja pecam ovde, recimo, kao da Vule taj na drugoj obali peca drugi čovjek. I malo, malo mi nešto pričamo, ali ceo dan provedemo na onom nekom suncu i razgovaramo potpuno o svemu i svačemu, o ribolovu. I čovek ustaje negde pred noć, mi se pakujemo, on kaže, e, bolje bi ti bilo da si ostao kod kuće da kritikuješ nego što si... Eto, to je recimo, eto, to je jedan taj potpuno neočekivani, ali istinski neočekivani susret sa nekim, da ni u primozgu ne možete da verujete. Znači, to se ipak nekom obraća i ono što ja znam je pišem za Politiku, pa se to čita, se kulturni dodatak, ja imam feedback za nekoliko reakcija na svaki tekst koji napišem, bez obzira na to što poezija nije u nekom opticaju i bez obzira na to što je to nekako žar koji je izgleda u najbržem izumiranju. Ja na svaki svoj kritički tekst u Politici imam bar dve, tri reakcije, dobijem neki SMS, neki e-mail, neko mi nešto kaže, e, video sam ti tekst, pročitao sam ti, pa to je dovoljno. Treba sad očekivati neku stadionsku popularnost. Na kraju krajeva, ni stadionska više što je nekad bile, dolezi 200 ljudi da gleda derbi. Ali, s obzirom na sve ovo što smo pričali o problemu sa ideološkom kritikom koju imamo, znači, ima mnogo ljudi koji čitaju takve tekstove i prosto hrane svoje neke... mislim da, znači, to kontekstu, znači, odgovornost književnih kritičara u medijima stvarno jeste u tom nekom formulisanju, čini mi se, pozitivnom nekog... Odgovornost je kao, ja mislim da je i cela književnost odgovorna. Književnost bez odgovornosti, znate šta nije odgovorno? Ovde sam nije odgovoran. Književnost mora biti odgovorna, ako je neodgovorna, onda čemu književnost? Prema tome, to je uslov bez koga se ne može, kritika takođe mora biti odgovorna. U svakom pogledu. Znači, ne sme biti proizvoljna, ne sme biti olakotna, ne sme biti reklamerska, ne sme biti površna, ne sme se služiti ideološkim nekakvim štakama, pomagalima, ne sme biti senzacionalistička, ne sme ceo niz nekih, sad da pravimo neki indeks zabrana šta kritika ne sme da bude. Na prvo mesto mora biti odgovorna. Čak ne mora biti ozbiljna. Ne mora biti ozbiljna u onom celomudrenom smislu da sad u svakom tekstu napišete 10 Božjih zapovesti. Ne mora biti ozbiljna, može biti duhovita, može biti relaksirana, može biti zavodljiva, može biti ovakva ili onakva, ali odgovorna sigurno mora biti. Zašto? Zato što izabira jedan estetski predmet za koji to je slovo potpuno u pravu i sasvim dovoljno da naprosto pozovete nekog čoveka da proveri to što ste vi rekli. Ne mora se niko saglasiti sa tim što ste vi napisali. I ako ste ukazali na to da je na ovom jeziku izašla jedna dobra knjiga i da je taj vaš sud došao do nekoga, cilj je postignut. Ja više ne očekujem. Više šta od toga da očekujem. Da li je važno reći otvoreno i jasno da je neka knjiga loša ili dobra, da li se više moramo baviti lošim ili više dobrim knjigama kao književni kritičari, šta je mudrije u ovom trenutku? Pa ja mislim da sam promenio mišljenje tokom ovih dugih godina, što nije čudo, ali kad pišeš preko 30 godina. U početku sam pisao i o dobrim i o lošim knjigama i normalno loše sam jako kritikovao, ali poslednjih 10-15 godina mi se čini da je nepotrebno pisati o lošim knjigama. Da je to gubljenje vremena, jednostavno rečeno, jer ja neću tom pisu sigurno pomoći, nijedan od tih loših pisca nije mu pomogla ta loša kritika. Teško da može mu pomogla.
sem ako je izrazito mlad i talentovan, pa je napisao lošu prvu knjigu, recimo može to da. Tako da ne vidim da ti mi odgovorniji kritičari koji imaju poziciju, ja sam kao što Vesna trenutno ima u Blicu. Mislim da je važno da njihova kritika bude, ovaj, pogotovo što ima malo prostora, da bude napisana lepo i da bude ona efektna i ovaj, da bude dobro upakovana. Jasna da bude, jer ona piše za 120-130 hiljada čitalaca i to je vrlo ovaj, odgovorno. To je kritički marketing, to nije objektivna književna kritika, kako ne reagiraju? Objektivna književna kritika bez marketinga. Ja kažem da bude lepo napisana, jasno, precizno i tako dalje. I pošto ima 53 nedelje da piše, onda Vesna može da piše, nemamo mi 53 godišnje epohalne knjige, imamo pet romana, 5-6 zbirki priče i 10 zbirki poezije, to je oko 20 knjiga, 25 knjiga, do njih bude i 30-35, opet je ostaje 20 nedelja da može da piše i o nekim knjigama manje vrednim, mladih autora koji su počeli, pa recimo da nešto, ovaj, jer ovim knjigama o kojima svi mislimo loše, kad bi pisala o njima i negativno, to je za njih u suštini samo reklama. Kazat će, kritičarka Blica prikazala Alinčićkinu knjigu. Neće ni da počitaju šta je, ali će da idu da, ili knjigu neke druge, ovaj, da ne pomije Vesnu Dedić i tako dalje. Tako da, ovaj... Da, to je uglavnom tačno. Ja, moje mišljenje sadašnje, to je drugačije od mišljenja koje sam imao pre 15 godina, da ne treba pisati o lošim knjigama. Ovde gde ja pišem, u medijima gde se ja pojavljujem i tako dalje, jer mislim da je to gubitak vremena. Ipak, nemam toliko vremena, nego pišem o dobrim knjigama. Lošu knjigu kad vidim, ovaj, počnem da je čitam posle 10-15 strana, ja ostavim, neću da je čitam do kraja, da gubim vreme. Evo sad u Ninovom žiri, ja mislim da od 80 romana koje smo do sada dobili, 85 koliko je stiglo, pa 75 ne zaslužuje nikakvu pažnju. Znači 75 nikakvu pažnju ne zaslužuje. To su knjige potpuno promašene koje pišu, pa ne znam, iz nekog 19. vekovnog polazišta iz 1820. sa mišljenjem da književnost treba naciji da služi njenoj istoriji, i takvim stvarima. Evo, danas sam dobio roman Car Dušan, meni nepoznatog autora. Roman ima 850 strana u dva toma. Znači, rekonstrukcija, mislim, loša rekonstrukcija normalne istorije. Naše kolege koje znamo i u koje mnogi imamo i poverenje, i neki su napisali dobre knjige, preporučuju te knjige i kažu da uzmemo tu knjigu, da je to konačno pisac talenta Dobrila Nenadića seo da napiše knjigu i o Caru Dušanu i tako dalje. Prema tome, ovaj, takva je situacija. I sad trebalo bi da sednemo bilo o koji ti srbes knjiga da pišem, ne dolazi u odnosu. Pisat ću oni 10-15 koji zaslužuju pažnju. Ovaj, pogotovo imajući na umu ako se pojavi neki mlad autor pa je knjiga i ovako i onaka, ali da mu pomognem da ga podržim na početku i da ovaj, kažem šta mi ne valja recimo, ali da kažem šta je jako dobro po mom mišljenju. Neku sve ono što misli da treba. A neki su se još javljali Danilo Lucić. Lučić, izvijem. Ja, to je posljedno pitanje na koje je gospodin Pavković danično dao odgovor sada. Mislim, zato što ja sve to recimo ne slažem s vama povodom ovom posljednju što ste rekli. Prošle godine moj prijatelj radio na Vrgulinom štandu. I on mi je rekao da ukoliko oni recimo počnu da prodaju knjige od 10 časova, između 14 i 15 časova se šalju poruke skladištu da donesu još knjige i se dobre bijelice. I tako 7 dana. E sada, osim toga što ono što meni to govori da neko negde posekao neku šumu da bi napio te papire, s druge strane mi to govori da postoje neka po mom mišljenju bizarna čitalačko interesovanje za neki oblik književnosti. Ono što ja bih vas metaforično pitao, a šta bi se dogodilo i šta bi to značilo kada bi gospodin Papić poslao 5 primeraka najnovijeg romana Vesne Dedić ili neki sto korpusa, ako bi poslao to Ninovom žiriju. To jest, da li je zaista moguće da je toliko nemoguće da legitiman cilj književne kritike i objekat kritike bude upravo ta književnost o kojoj je Slobodan Vazić rekao da zapravo je danas opet možemo da je razvrstao neku visoku i neku nisku, da ja zapravo mislim da je ta niska kao neki ne snežni pokrivač, nego lavina koja je prekrila prosto sve. Jer iako njoj ne treba književna kritika i nema književne kritike koja se njome bavi, ona toliko dominira u medijima kojima smo opet govorili večeras, a to je tip medija o kojima smo saznali da recimo gospodin Mišković je većinski vlasnik Presa i da Željko Mitrović hajduški preuzeo kablovsku frekvenciju pokojnavala. Mislim, ja lično mislim i on volao bi da čuo vaše mišlje o tome da li je toliko to prosto nesuvislo da objekat kritike legitimno bude i ta treća razina. Za koju bi
mislim da je prosto nešto što ne možemo da zatvorimo oči pred tim. Samo sam te nešto da kažem na ovu temu. Prvo, većina tih pisaca ili spisateljica koja piše te bestsellere, to su zapravo televizijske lice koje su na izvestan način gosti književnosti. Drugim rečima, koji na neki način investiraju u svoju medijsku zastupljenost u jednu novu sferu i tu stvaraju više kapitala. To je to. Znači, sutra da snime film, taj film bi se opet gledao zato što su oni zapravo saradili. I oni mogu da urade šta god hoće, postoji jedna ogromna ili prilično velika grupa ljudi koja će to da kupi, to šta oni, to gde se oni pojavaju proizvod kojim su oni brendirali. Dakle, ovo može, naravno, da bude tema za, ne može za kritiku, nego za nešto što se zapravo zove studije kulture. Sociologija. Ali zaista studije kulture, jer zapravo, ali uz jednu malu napomenu... Sociologija morala je. Dobro, možemo, ali ja pokušavam da, kako da kažem, ja vam ne čitam tu vrstu, ne, ja vam prvo ne čitam tu vrstu proze, ono malo što sam vidio, to mi je dovoljno, drugo, ne obučavam svoje studente da to čitaju, nego pokušavam od njih da napravim kompetentni čitavce koji mogu da recipiraju i književnost visokog modernizma i postmoderne književnosti, sve to, tako da mene ta književnost iskreno ne zanima puno i nemam, neću uopšte da trošim puno reći na nju, niti da je zovem ovako ili onako. Ali hoću da kažem jednu drugu stvar koja je tu važna, to je da kada se tom književnošću pozabavimo, a to postoji kao trend, i to baš ne više u okviru studije književnosti, nego u okviru studije kulture. I ljudi koji su se tim ozbiljno bavili, a interesantno oni dolaze sve red književnosti, recimo Jonathan Culler ima jedan dobar tekst o tome, on vrlo jasno pokazuje da su studije kulture zamišljene kao zapravo kontrapunkt, odnosno opozicija, odnosno zamena za studije književnosti. Sada sam nedavno baš došao u posao nekoliko testova i vjerojatno ću nešto od toga i negdje da objavim. Zapravo čitav jedan trend na zapadnim univerzitetima, recimo Gayatri Chakravorty Spivak ima čitavu knjigu o kraju discipline, kako mi zapravo više uopšte ne treba da se bavimo proučavanjem književnosti, pa iz toga proizilazi da treba da se bavimo samo studijama kulture, a studijama kulture se bavimo zapravo kao jednom vrstom akademske reklame proizvoda koje onda treba da kupuju i nekadašnji elitni čitavci, dakle da i oni pomisle da je to sad najveća književnost. Dakle, tu ja mislim da treba pokazati, i tu hoću da poentiram, jednu vrstu diskursne samosvesti, dakle, u okviru kog diskursa se čime bavimo. To je legitimna tema u okviru nečega što bih nazvio sociologijom književnosti ili studijama kulture, ali ne zamišljene kao zamena za studije književnosti. Dakle, to je za mene prosto dokument vremena. Dakle, dokument vremena, a ne književnost o vremenu u kome živimo ili ne onoj vrste književnosti koji ispunjava onom, preko bih, modernističku intenciju koju Herman Brod priča u onoj knjizi, onoj svom tekstu Joyce Savremers, dakle da bude prosto, tako da kažem, slika totalitete epohu koja se pojavlja. Dakle, ne, to nije to, to je samo jedan dokument vremena, jedan simptom koji pokaže, recimo, kakva je moć medija i ništa više tako. Da, pa mislim, zaista se postoje pitanje da li bi uopšte književna kritika, kada bi se i bavila tom vrstom književnosti, mogla nešto da učini. Mislim da naprosto oni imaju svoju publiku, oni kupuje, nikakva argumentacija ne postoji kod književne kritike koja bi rekla, znate, to je loše, nemojte to čitati ili kupovati, jer ljudi koji to čitaju, kupuju, prosto nisu zainteresovani, verovatno čak ni da pročitaju tekst. A i ako ga pročitaju, oni će reći, pa dobro, mislim, ja sam čitao, terali su me u školi da, ne znam, čitam Anu Karenjinu ili Kafku, meni to bilo strašno dosadno, ovo mi je jako zanimljivo i, mislim, tu prestaje svaka diskusija, znači mi uopšte ne govorimo o istim diskursima, ne govorimo o istim... Mislim da gubimo previše vremena. Pisao je Saša Jerkov, da pisao čitav isti tekst od tih knjiga svoje vremena, 4-5 godinu vremenu. Nisu neke posledice bile, sam što on izgubio nešto živaca. Da. Zato što nije to imalo. I tih knjiga je manje u suštini tih o kojima mi pričamo nego ovih koje sam ja pomenuo govoreći o Rinovoj. Znači, nema tu nikakvog gleda. Tih 70 romana koji niko od vas neće ni čuti, vidjet ćete samo ono jednom onom spisku, ni novo mi nikad više. Ali ove su, ovih autorki nema mnogo, ja mislim da njih nema ni 15, možda 10 ima. Međutim, one medijski što smo već apsolvirali su pokrile prostor, su prisutno svi mediji, vidio iz emisije u emisiju i onda se stiče utisak da su one svud oko nas. U stvari, već se niko ne seća iz prošle godine njihove knjige.
Da. Ima, evo. Ja, izvini, Vula, samo Milan Marčetić, ovaj, da, koji se već javio za reč. Da, i Dejan, ja se izvinjam, Dejan. Pošto ste pomenuli časopis reči, da ste pomenuli časopis. Neko s tome govorite, nego možda da se prisjetimo tamo od početka 90. godina, sredine 90. godina, kada je u Srbiju dolazio kapitalizam, naravno nisam prosti kapitalistički društveni odnos, odnosno nisam bio komunista, svi su mi to pozdravili. Tada su pravljene mnoge ankete, šta će se desiti sa kulturom i književnosti kada se i ta oblast bude privatizovana, kada recimo izdavaštvo bude privatizovano. I mnogi su tada upozoravali, ja sam odgovarao na jednu takvu anketu i siguran sam da svi vi koji usađate se po vremena, neki komercijalni tržišni efekt i postati važniji od kulturnih i knjiža. I to se nažalost desilo. Sad, kada poredimo to vreme i kada danas poredimo, i to vreme i današnje vreme, nažalost se desilo. Mnoge stvari su se promenile za taj period koji nije tako, nije tako kratak. Danas je, kada pogledamo sajam knjiga, ako smo sposobni da upoređujemo to vreme, danas na sajmu knjiga ima mnogo više loših knjiga nego što je tada bilo. Mnogo više knjiga trećerazrednih, uglavnom prevoda. Zatim moramo se prisjetiti da je u to vreme, posebno još kada je postojala na Velika Jugoslavija, da je tada za Ninovu nagradu konkurisala oko 40 knjiga. Retko kad je taj broj stizao do 50 knjiga. Danas, pre nekoliko godina je bilo 150 romana i konkurisalo uglavnom iz Srbije za zanimljivo. Da, da, da. Prošle godine 140. Naravno se mora postaviti pitanje otkud tolika velika produkcija romana. Se pročite. Otkud toliko romana o jednom se prema. To je velikoj nameri navali da prevedene knjige drugorazredne, trećerazredne, dalje, mislim da i kritika nije odgovorila na jedan način na koji se moglo očekivati. I kritičari naravno tu postoji niz opravdanja. U to vreme počeli su se i časopisi gasiti ili nestajati. Prosto nije bilo logistike pomoću koje bi kritičari i ljudi koji ozbiljno pričavaju književnost, koji književnost bi mogli odgovoriti. Prošlo je toliko vremena i mi imamo ovu sliku koju danas imamo. Recimo, Beogradski književni časopis, ja mislim danas da je to objavio lošiju kritiku, nešto. Nije lošija kritika, ja mislim nego u ono vreme. Ali Beogradski književni časopis možda nije ni toliko lošiji časopis, možda li. On danas izlazi u tri puta manjem tiražu, izlazi za 4 broja godišnje, umjesto 10 ili 11 broja. Prosto neki eros književnosti, eros književne kritike se izgubio. Te navale loše knjige. Milone, ste još nešto ili Dejane? Dejan Simonović. Mislim da smo došli do jedne teme da je ono biti učinaka knjižne kritike. Prevedno vam je, daje li ti vidite da. I tu se dobiti zaista prevedno sud. Jer sam tim što kritično piše u ovoj nekoj knjizi, on upravo legitimiše kao osnovnu književnost i kao delo kome treba i vredi u osnovnu zivu uzeti ga razmatranje. Čini se da upravo u ovoj poklad sebe svačega, jer ta uloga knjižne kritike još bitnije. Onoga što će reći, onoga što uopšte neće uzeti razmatranje u čemu uopšte se govori. I čak kada knjižni kritičar daje negativne vrednosti sudu nečemu, on priznaje to književnost sa nedostacima. A kada uopšte nešto po nečemu ne govori, jednostavno to ne sam pretiženošću o kojoj vredi govoriti. Da, hoćeš da kažeš da je ćutanje neki put vrlo vlasna stvar u književnoj kritici. Kako ne? Sam ti ako pišeš o nečemu, priznaš da to nešto ne sam vredi pisati. Samo pisanje, sam čin izbora je na neki način čin vrednovanja. To je tačno.
Čemu preostaje vrednovanje onog, da li to loše ili dobro ukoj izlazi na kraju? Ja sam i nisam jedini sigurno 7-8 puta odgovarao na te intervjue, šta mislite o novim knjigama tih. I uvijek sam to otpisivao jednom rečenicom. To nije vredno pažnje da kritičar ljudima razmatra. Samo to, bez spominjanja nastava, ništa drugo. I sad, kakve su konsekvence toga po običnu publiku koja to pročita, da će da proceni ovaj gord, ovaj ne znam se, ovaj, ne uspostavlja kontakt s njim i tako dalje, ili će da kaže, znači, stvarno i nije vredno, neću to da uzimam u ruke, to je druga stvar. Možda samo Vule, Vule Žorica prvi javio, Vule, ovaj, ja samo sam, opet ću biti, primak, malo sa strane Hrišćine. Su Danilo pitao za te knjige, kako je rekao Jerkov opet, na jednom čuvenom skupu, postao je čuven, tako što tu nikme nije bio, pa je on kritikao naš skulpturu. Pa je onda poslije ovaj jedan što je trebalo tu da dođe napisao u časopisu našeg udruženja, kako to sam otišao što niko nije došao, nije se nije pojavio. A ja mislim da to sve ima veze. Ja mislim da to sve ima veze. Sve neki priča. I ja ne vjerujem da treba kritički vrednovati te knjige, to je romane, samo je uvijek ne bilo zašto ti ljudi koji imaju tu moć nisu radili nešto drugo da napisali knjigu o svom životu, nešto nego su upravo posvetili pisanju romana. To je sad nešto što je interesantno. Dakle, da ih toliko privlači da uspiju i tome i da oni to onda tako urade. Mi se trudimo, napišeš 15-20 romana, nikad ne uspiješ. Napiši taj jedan, zato što je voditelj i napisao super roman. To je interesantno. Ali ono što je sad ozbiljno, to je da ne mogu više da se sjetim koja je to gimnazija bila, nije više tako ni važno. Negdje iz centralne Srbije, da je bilo na, ja mislim u nekom školskom časopisu, da sam pročitao kako su tokom godine imali dva vrlo uspješne gostovanja domaćih pisaca, gostovala je bila jedna pa je onda gostovala druga od tih odjetnih pisateljica. Znam da to nije zadatak literarnog kritičara, da ste na to bili odgovorni što se to dešava. Ali ima tu nešto sada kako je prekinut recimo odnos prosvetnih radnika, oni koji se bave, koji predaju književnost, oni koji bi trebalo da čitaju kulturni dodatak, koji ja ipak zovem odbitak, danas u ulici, tako, koji više uopšte ne interesuje čak i tih 300 ili 1500 karaktera koje je napisala Vesna Trinić u nekoj knjizi, nego sami donese sud i uvjereni su da su radili nešto jako dobro i da su imali čast književnosti zato što je u školu došla Vesna Vjerić ili ova neka druga i da su djeci ponudili 2-3 sata vrhunske kulturne ponude. Ove nisu krive što su došle, djeca nisu krive što nisu možda svidjelo. Negdje tu ima veze, ali to naravno nema veze sa ovim što sviča, ali tako sad ćemo to i prošle medije sa učinu. Vesna Dedić i Janković, kad su to bile, ja sam bio treći posle njih. Mislim, to sam u istoj školi kako je mnogo smo vremena posvetili više nego što one zaslužuju u svakom slučaju. Mogu pitanje? Evo izvolite, kažete. Izvinite, mogu da vas pitam nešto? Govorili ste o sociologiji i kulturi. Za razliku od vas, ja sam čitao Baraka Obamu i uopšte mi se postavlja pitanje kako Vasa Pavković može u godinu dana da pročita 85 knjiga kad znam da ljudi u Srbiji ima neki tip, kaže, za 15 godina pročitao jednu knjigu. O čemu se radi? Barak Obama u svojim slovima mnogo oca vrlo jednostavno kaže, živimo u vremenu sukoba kultura. Koju vi nama super kulturu namećete u Srbiji sa stanovišta savremenog književnog romana kad svako piše o svom životu? Gdje je tu onda? Da li je to sociologija morala ili kontraverza sociologije kulture sa stanovišta nauke o jeziku i nauke o književnosti? A znate šta, ja ne vodim... Pošto je Mika Pantić u Latio Maru. Dobro, ja ne vodim... Ne, mora li da je vratio. Kulturnu politiku ove zemlje, tako da ne mogu da to pitanje da govorim. Dakle, ja sam rekao šta učim svoje studente i smatram da je to sasvim vredno. Da mi je to pogrešno? Zašto mislite da je to pogrešno? Pa vrlo jednostavno. Ako pogledate savremena Srbije pod uticajima izvoza imperialističke kulture. Imperialistička kultura izvozi hiper. U tom kontekstu, ako je naša književnost na margini, dokle onda dolazi? Dokle dolazi? Ne vidite sada, otkud je znači da ja marginalizujem sve književnosti? Ne vidite sada, tako, zaista.
Dobro, ja mislim da... Možete vi da predvijete šta god hoćete? Pa dobro, ne znam, mi smo bili na moje vrijeme. Ja ne znam, a vi znate. Pa Barack Obama je procenio svetsku kulturu, a mislim da je to Barack Obama. Ja se vrenjam, da, da se ne bismo vredili, ali... Ja ne znam. Gotovo. Pa kaži to Barack Obama, što ne znam.